Zamena vodovodne mreže u selu Krupac i uređenje kanalizacione mreže u selu Izvor su dva najvažnija projekta koju u ovom trenutku realizuje javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Nisu zaboravljena ni ostala sela. Kada su sela u pitanju, hteo bih da pomenem još jedno selo, veliko selo blizu grada koje očekuje značajnu rekonstrukciju vodovodne mreže, a to je selo Gnjilan. Znači imamo već ulica, sokaka gde su veoma česti kvarovi, mi ćemo morati naravno da se pozabavimo i time. Opet imamo selo Staničenje koje je kandidat za preuzimanje, odnosno već smo na neki način dogovorili preuzimanje tog sela, naše ekipe su na terenu već mjesec dana, znači ja se nadam da možda tokom leta potpišemo i taj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji ili o preuzimanju, znači to će biti 22. selo, još jedno selo koje će biti pod kontrolom kada je u pitanju kvalitet vode. Selo Jalbotina ima nešto manje stanovnika, ali iz ovog javnog preduzeća žele da pomognu i meštanima tog sela. Mi smo potpisali ugovor s Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda. Aktivnosti na terenu su se do sad odvijale, kažem, prema nekoj dinamici koja je svakako bila moguća. Potrebno je, nadam se, narednih dana odrediti preciznu lokaciju gde će se bušiti bunar. Tako da se nadam da ćemo i to selo na neku razumnom vremenskom roku rešiti. Svi ovi projekti najbolji su dokaz da se u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija trude da i meštani pirotskih sela imaju isti tretman kao i meštani Pirota.